Dobrodošli u deo za pilates, u malu našu intimnu sobicu u kojoj ćemo da pokažemo vežbice za sve tipove žena, od onih koji vežbaju aktivno do fenomenalnih žena koje su u drugom stanju, još fenomenalnijih mama koje su se tek porodile, tako da u sklopu pilatesa postoje vežbe predporođeno i posteporođeno, kao i za sve devojke koje hoće da vežbaju malo specifičniji način vežbanja, gde se vrši stezanje mišića i dobije se vretenast mišić u odnosu na fitness, gde bi se morao posebno program da se radi da bi se uradilo isto to. Osnova pilatesa je, naravno, kao i u svakom treningu, zagrevanje koje će da pokaže moja koleginica Olivera. Ona će da uradi sve vežbice, zagrevamo sve grupe mišića pošto ćemo ih sve aktivirati. Dobro, idemo skroz. Dobro. Idemo skroz. Dobro, sečemo. Pošto smo završili sa zagrevanjem koje smo naravno skratili i koje se podrazumeva da je urađeno kao u svim drugim treninzima, koleginica je sada legla na reformer koji je, naravno, pozicija vežbača je obavezno kod pilatesa da je donji deo, to je lumbalni deo kičme priljubljen u spravu, stomak je aktiviran gde samim tim angažujemo kompletnu muskulaturu koja je bazični deo tela. Noge su podignute na pritku, time dozvoljavamo cirkulacija je bolja kod ljudi koji imaju problema sa venama, isto je, preporučuje se vežbanje pilatesa. Sad ćemo da uradimo dalje zagrevanje, to je osnova zagrevanja je bila u stojećem stavu, zatim nastavljamo zagrevanje na reformeru. Idemo lagano odgurivanje na gore. Taj deo je tačan kada su rekli da u pilatesu pratimo disanje, pokreti prate disanje i svaki mali pokret, to jest mala pozicija promene određenog segmenta, menjamo aktivaciju mišića, to jest menjamo sada položaj stopala je drugačiji, time zahvatamo drugi deo kvadricepsa. Dobro. Idemo sada na pete. I nastavljamo isto. Ovaj deo opravdava, recimo, to mišljenje da je pilates lagano i sporo, ali ovde prikazujemo vežbice koje pripadaju bazičnom delu pilatesa koji je namenjen za sve ili se koristi kao zagrevanje za ljudi koji se ozbiljnije bave pilatesom. Dobro. Idemo sada, jedna noga je oslanjena, druga je podignuta po 90 stepeni, savijena podignuta po 90 stepeni, kad idemo na gore, to. Znači, ovde već aktiviramo skoro sve mišiće, ne aktiviramo samo mišiće ruku, sve ostalo je aktivirano. Naravno, pošto čovek ima dve noge, sve ćemo da uradimo isto i drugom nogom. To je to. Odlično, koleginica sme da se nasmeje. Nemojte da mislite da vežbači kada dođe kod nas da su tako ozbiljni. Mi se šalimo, smejemo i super nam je. Dobro, idemo ispružena noga i ide na gore. Odlično. Ovde lepo istržemo zadnju ložu. Na drugoj nozi. Aktiviramo zadnju ložu. Dobro, isto to, samo idemo u stranu. Ovde se aktivira izuzetno, iako se to ne vidi, aktiviraju mišići stomaka da bi ovaj položaj ostao nepromenjen, da ne bi došlo do rotacije u trupu. Dobro. Pošto smo završili s ovim osnovnim delom ovde, sada aktiviramo trbušnu muskulaturu malo više u odnosu na malo pre, pošto je malo pre bila aktivirana. Idemo sada, ispružamo noge. U ovoj vežbi prvo je bili su aktivirani mišići gornjeg dela stomaka, sada aktiviramo kompletnu trbušnu muskulaturu time što angažujemo i noge i samim tim stvaramo opterećenje na stomaku. Dobro. Idemo promjena pozicije ruku, pošto ruke ne moraju da rade samo za... Sada aktiviramo triceps, stomak, noge, vrat. Da li ima nešto da nismo aktivirali? Sve aktiviramo, da. I sad aktiviramo i mišiće lica sa osmehom. Dobro. Dobro, idemo dalje.
Može. Koleginica nastavlja da radi i ovaj put i aktiviramo mišiće zadnje lože. Naravno, sve vreme radi stomak, ali i istežemo prednju ložu. Tako da, prilikom ovog vežbanja dolazi do onako lepog vretenastog mišića kvadricepsa, što naravno nama ženama je jako važno, i guze koju dišemo. Dobro. Idemo sledeće, malkice teže, ne puno, vežba gde nastavljamo da istežemo telo, aktiviramo izuzetnu stomačnu muskulaturu da ne dođe do prevelikog propadanja i bola u leđima. Savršeno. I to moja koleginica radi prosto fenomenalno. Dobro. Odlično, hvala. Sada na kraju, naravno, da ne zaboravimo struk, ovde aktiviramo bočne mišiće, istežemo se i radimo sve, a da bi radili ovako, fino, lepo, dođite da vežbate sa mnom i sa mojom koleginicom Oljom, a ja sam Ilijana, zaboravila sam da kažem. Hvala.